I pozdrav youtuberi, znači snimamo Call of Duty Black Ops 2 multiplayer i da skipamo ovo, da imamo što imamo mi to lepo od oružja, ne može ništa da tako, kalaš i uzet ćemo to, idemo sad escape i enter. Sjećam se čak i Black Ops keca, što to bila on zatvorom gluposti. Da, kao što ti dobio sam kalaš koji mi je ono prvo se dao, a ja sam birao svoju pušku. Sad ćemo da pobijemo. Oooo. Okej. Ajde. Penji se. Gdje si buraz? Penji se samo malo, i ti. Sad ćemo sve da onda ih postražemo za... Ovo je, šta je ovo, nije ni tank. Nešto bi na Skype. Oooo. Dođi vam. Follow. Šta je? A, dakle. Dođi. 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 Buraz, nisi čuo za ovo. Alo. Znaš da mi kolje. Bot. Sada nam da gađamo ono. Dođi vam. Ne. Koji bot. Ja, ajde sad. Stani. Dođi. Dođi taj. Ovo je, brate, onaj... Ti boga šta je to? Olo. Nešto ćemo pokositi. Head. Dođi, djed. Da, 3 sekunde završim, dođite vam. Fuj to. Trebam 10 godina da ga ubijem. Jao, pa dođi vam. Unfail, evo ti. Završam posle izgledati sad ovo. Okej, ako nešto tako. Šta je bro ovaj? Gleda me, a ja sam još veća botina.
To ću reći. I da, inače bit će Outlasta sa La Boy Handshop PC i... Odakle? Aha, eno. I snimat ćemo Crysis 3 i Battlefield 3 multiplayer, a možda snimamo i Black Ops 2 multiplayer, ali ja sam bot u ovome. Aha, ja vidim target, tek sad sam shvatio. Ja. Ne više niko osim ovi vam što pokušavaju nešto. A ne idem baš od ruke. Znači sve da ih pobijem, dođi vam. Tis. Da, treba na ono da se popnem. Tako se izgubim nekad pa ne znam gdje ću. Ajde reloadaj. Ju, ja sam ga najbolj. Dobre. Istrebili smo ih sve. Evo, istrebili smo ih sve. Ajde, završite tu priču. I da, kao što vidite, to je to od ove prve epizode. Ili od ovog gameplaya, svejedno, i vidimo se u sljedećoj epizodi ili u sljedećem gameplayu.